ちは、スティングスも、スティングスの中ではまだね、多分、ワルツポして、ブーツを下ろして、トブチュシトクリバッサネクリですとか、ズチュウェ、メトエグラヴィニレ、オーシェフダムシュチュウ、サジイズラジネザシュワ、スヤジャ、ブイドウェ、Dobar teren, može biti interesantan. Ovo naravno bacite u prirodu, nemojte slučajno nositi smeće za sobom. Što mi se, ja ponesem sve. Da idemo na štukice. Lepa. Štukica, ali vruća. Voda je mnogo toplija od spoljašnje. Na štukice ide kako je uzela. Uzela je tu u travi. Blizu. Zato to je to. Vraćamo je nazad. Samo ne skinemo. Ne moram, ne bi gurao prste u... Baš ne moram, ne bi gurao prste u usta. Lakše će ovako. No dobro, nije, nije jako progutala. Ja ih se reći jer nemam ni sajle ni ništa. Na 0.10 struni. Tako. Uspeli smo sve. Dobro, ja mogu lepo prići u vodi. Znamo, ovo se nisam ubio kad sam... Adio, ajmo, štukice. Idi i dalje vijaj. Možeš mi doći opet slobodno. Ode... Prava ajkula, evo još je tu. Dobro da vidite. Sad će ona otići malo u šoku. Ova plivala je. Manja, ali ništa, manje vredna. Još jedna štukica. Ovo je baš štukica. Ali je lepo udarila. I to baš daleko. Vidite kako su dobro što uhvate, samo vodicu ne progutaju celo. Ja ih onda ne povređujem, nemam sajlo.
Ovo je 0.10 struna. Mislim, predvezi flow harmonija je struna 0.10. Ja vidite, na običnu kašiku, 11 grama mateovu, vole štuke. Ovo je penkala štuka, takozvana. Vidite kako je mala. Jebe ga. Dobre, vidite, mala. Kad se vraća u me. Ima lep rez ovdje, po stomaku, pogledajte. Nju je neko htio da pojede. Sestra. Jedna. Ovo je mala. Ali je... Šla. Jo, su vruće, bok te maza. Ova je ista kovana od malo pre, ali nije ovaj isječena, to je napadnuta, tako da nije ona ista. Reči ne su samo iste, možda je isto leglo. Evo. Štukica. Ništa, puštamo i idemo dalje. Tražimo veliku. Udarac, promašaj. A, to lepo bilo, lepo. Pobeže. Znači, bila je tu, krenuo sam da je vadi njih odkrati. Ovo nije štukica, ovo je gospodin... Gospodin iz lovostaja. Evo, njega danas mešano meso. Štuka, bucko... Što smo još imali ništa? Štuke, bucko. Kada... Uvijete. Dobro, pustit ću te. Haha, ali su svi vrući. Napolju ledeno, 6 stepeni napolju, evo ga, bucko, nije velik naravno, a kako je uzio kašikicu ovu malu kinesku, tako da puštamo ga. Ovdje je obala daleko, ne mogu prići u vodi, bacit ću ga,
ali bacit ću ga nazad u kanal, ne u tiganj. Tako da ne zamerite vi koji kukate ka šta bacaš živu. Može, polećemo. Torpedo. Ode bucko. Znači sam ga vidio kako se to zaletao, a sad sam se izborio sam i krpu ponet, idem tamo na mesto gdje mogu prići vodi da perem vodu. E, nastavit ćemo tamo da pecamo. Evo, za danas završavam. Bilo je lepo. Koliko smo izvodili, 3 štuke, jednog bucao, imali smo dosta promašaja. Jedna štuka mi se otkačila pod nogom, bilo na koaktivno lepo. Tako da, sve sam uzadovoljen sam. Hladno je, 6 stepeni je napolju. Kad uvodim ribu koju se izvuku izvode, ona je topla bukvalno. Koja je razlika voda i vazduha. Sada imam jednu tajnu da vam otkrijem kako da počnete pecati ribu. Morate se osloboditi straha da izgubite varlicu. Da bacate u strsku, da bacate u travu, da bacate svuda gde je riba. Riba na čistini nije. Riba je u granju, u travi, u oklanjima, u trsci. Morate skupiti hrabrosti i početi da bacate na takva mesta. Da, gube se varlice, ali jebi ga, i peca se. Tako da, to je to za danas dosta. Sve ovo sam uhvatio na Fox Rage mašinicu 3500, moj štab patch poker 2 metra, 7.28, isto Foxov. Tako da, eto, to je to. Da, Street Fighter ima neka oznaka. Tako da, to je to.
za danas dosta. Možda sutra nastavimo, ali vidjet ćemo. Ćao ljudi. Bucov je u lovostaju, nemojte da ga lovite. A koliko slučajno dođe, pustite ga. Ja svakako puštam sve. Danas sam došao da vidim štukicu. Imao sam štukicu. Štukice. Ali eto, zaleteo se i Bucko. On ne zna da je u lovostaju, a gladan čovjek. Tako da, to je to. Ja svu ribu puštam, a puštite i vi preporuka. Ali ne u tiganj, u kanal, u jezero, u reku, gdje god da pecate. Ajde, ćao.